Jel snima ova kamera? Šta ima? Čas. Evo ljudi, danas se družimo prvo s našom kuhacom Dijanom. Ćao svima. Danas pravim neke kuglice. Biće dobre. I ovo sam našla recept na TikTok. Dobri ste sastojec. Mora biti dobro. E sad, čekaj, vidim. Vidiš, 2 puta po 150. Ja ću ovo sve ovako izmijecat. Ali može. Što ona je blender? Ovo je jaka. Pa nije to. Aha, hajde. Ćemo da vidimo. Hoćeš li ti ovo raditi? More. Evo ovako. Samo ovako, ajde, na komadiće. Daj. Oj, što mi reše. Mora biti dobro. E sad ću ja sam ovaj keks. U bokalu. Kako si rekla, so? Sad ćemo jedno pakovanje plazme. Ne znam gdje ću stavit. Imam ja i petinita, ali biće bolje možda. Evo zove me. Eto me! I Rafaelo kuglice su bile meni super, pogotovo kad se ostane malo. Ima sad lješnjak, ja mi. Nije, trebala sam ga gulut. Treba gulut. Neću ga gulut. Lješnjak je mekši nego nije, unutra ba ih da stavljam. Evo je opet će to biti. Neće. Lješnjak ja mislim da nije, vidjet ćemo. To ima može kojic. Se on i samljet. Može ma sam. Sameni ga, ali kako ćeš ga unutra? Ne, hajde. Sad ću ja staviti ovo jedno šlagovanje za me, 200 grama, da mi se izmijete. Evo ću tu. Da ne treba puno suđa. I jedno ću dodati ovo što stavljaju da se stisne ovaj kao bolje. Kako se ovo izgovara? Zahnsteif. Zahnsteif. Ja načitam, neko dobio 3-4 dana i neko dobio 45 milijuna na lopu u njihovom Njemačkom. I to ovdje u Hesenu ovaj pokrajini. Joj. A sjećao se ti 45 milijuna? Aj, ne vezi se. Šta? Ti 45 milijuna kad sam tek doselio prije 3 godine tamo na Frankfurt. Ja. I znaš kako ti je ono... mi krevet propadao, znaš da su mi lepice propadale. Ja. Ema onaj puši i travu, smrdio se sa mnom usavi. Ja. Ma vešte se smrdi ukisu na onu travu što onaj puši. I sve, a ja sam do prozora splavao. Znači bili smo zajedno usavi, on jednom čošku ja u drugom. Ja sam ispod prozora moj krevet bio. I svako jutro kad ustanem prek puta, mene je bila na trafika, ko sad je ono, ova knjižara. Trafika i tu se loto prodavao. I taj plakat je bio 45 milijuna tih eura. I ono, znaš kako, no, ufati te depresija i krevet ti propada i ne sviđa se posao i gdje si došao, zar je ovo Njemačka, da? I svaki dan ustaneš, prvo poglaš ti 45 milijuna, kontaš. Ej, da mi je da mi nešto odavde lansira, bilo će. Da te okari malo. Jaba. Koli je to dobio moj sin, kad to ne mogu ni da zamislim. A bilo će se u kuglice? Ja, ne. A bolje kad ostane super. Super.
će vas nama kupat sad da ovo završi. Ne mora ovo ići ni unutra. Ne mora ovo ići nigdje, ne postoji za neke kolače sa nječima. A dođe. A ja sam mislila... Treba opuljeni kolač. Ja. Jel treba izmix sa... Ovo, ne znam šta da mi nema potrebe. Biće keks unutra, ovo... I onda ću mi uvaljati neki u čokoladu. A imaš ovo, šta to? Da, i to je. A ovo će lješka? To mogu isto i valjati to. Može. Jedne valjati čokoladu, jedne. Dobri, im je skjerašt. Ok, dobro. Joj, Bog me umal, ja ovo putar da opet ne. Sekunda. Kad sam prvi put pravila, ja sam onaj putar napravila. Puno mi se mutilo. E sad, u ovaj, znači, šlag dodam, hoću poslat to kad i ovaj izmutim. Tu i proteina mi dodat. Znači dodat ću ovaj keks, sladak je ovaj jafa keks, ne treba šećera uopšte. Ja. Uf, to može jaj napraviti. Može. To je postalo ti pozvan. Znači ja bi možda ovo da ja valjam ovo. Malo valjam neku glucetu. Šta bi još mogla ovo, u ovo, ili još keksa, sve je dobro. Što ne probaš onaj svoj mali mikser, onaj sjeka? Aha, za ovo. Pa ja. Misliš, unutra hoćeš da stavim, možeš ti staviš? Ja, ja. Misliš, imam ove u čokoladiću, pa ako mi ne stane, onda... Sve prijeći. Ma ja pa... Bravo ženo! I sad ako je ova smjesa suha, mlijeka se doda. Tu... Mora biti slatko jer plazma je slatka. Krenulo te pravo. Još hurme dubac. Jeziš ti se slatko. O ja sam gladan. E sad! Sad moram nešto što može stati u ložovu. Ove, pet papira ne treba na ovoću. Večera ćemo iz mandarinica u sok. Budu dobro. Od jafe će biti. Ono manje, da možeš stat u usta čitav. Joj, majko mila, šta je to? Šta mi radiš, evo? Sprav tvoji usta moram zaprele, a? Pa što, koja stvar već? Ja, ajde grudve praviti, pa kuglice si rekla da ćeš praviti. Mojih usta.
šta je sprav. Da možu usta staviti. Po šmjeru da uzmiješ. Znaš da prije nije bilo čačkalica. Kad neko dođe, ono... Ali davno, nije bilo čačkalica, pa ono... Sa drva se uzmava trijeska. Kada ja rekao, neka ti ne znaš ti moju mjeru, se uva ja sam se znaš. Otkinut. Ono odeš do onog sanduka, kako se zvalo ono... U šporeta onaj sanduk. Pa ja da ono uđe sam. Šta kaže kad je Nana pričala u komšije jednog, jel, kad je otac, kad god krene da spava, on obuče vunenu kapu, bundicu, čarape i sad oni su sjedli. Znaš koji to? Neleta otac. Yeah. I oni su sjedli sad omladna, što ja znam, ne znam, pa ja bi on su oženjeni njih dvojica. Oni su sjedili, bili kod njim na sjelu i otac počeo da se oblači, ustoji, oblači bundicu, neću. Ćao, mi čuta da spava. Na spavanje, da se obuče. Opet ćeš ti sutra reći da mi napravi ovako ove. To kad se na frižider stigne, tako hvala. I sad, na primjer, bijela da ima... Otopi se nekako u vodi, ona komplet čokolada u kestici. Samo sjeć malo vrha i ono gore. Ali neće ja nikom reprezentovati nju. Mi će ne. Znaš, kad je onaj, u mami i dajde otišao na gradinu, i sad znaš kako su sobe na hirurgiji, ono, da ima četiri kreveta. Mislim, četiri kreveta i puna pacijenata i sad je sestra bola. Tražila venu i u bode pukne, znaš, i de drži mi ovdje, znaš, i on joj drži. Sad onaj, bode opet pukne i sad on imam rukom, sam palcem drži i kaže, to je da je sestri, ima nas u sebi, a što ti godi držat ćemo? Dobro je. Što bi to bio lađa šensu? Dobro je neko. Uvodi sestri, ima nas u sebi još. Joj, moj friz šiz je danas užas. Ljudi, opet se družimo, nije nas bilo. Nije reprezentativan. Hoće on biti sutra video? Neće. Beba. Ne. Nisi, ono... Ali te evo, kad ljudi budu gledali, će biti treći već video. Hoće sutra, bit će sutra video kad vi budete gledali. Neki malo smo mali problema, ali smo se i odmorili. Tehnički. Ne između nas, evo. Ne. Tehničkih problema. Nije nikakav ni kvar, samo sam ja nešto zakasnio odradit. Neku licenca mi istekla, tako da sam morao čekat na im legi ne uplatiti. Pa kao će im leći? Pa di je na praznik? Ejemo. Potrefio se vikend i praznik. Trebaš vidjet nam i za ovaj internet. Ma inače, svi je katastrofa Vodafone internet. Eni Ermin govori. Eto pa vidi, pa jes. A ča biš sam da pojaču duplo? Znaš da je opet spominju da je u nje bio. U Irminanu 250, što u nas 500, znači u nas duplo jači. Ali ča bi kada mreža ne valja, Dijana, stara na mreža. Promijenit ga, koji ima ovdje treba vidjet, za bad kamber. Ča bi opet na mreža ne valja. Vidit ćemo šta, trebam se raspitati. Pa nek dođu, nek naprave. Pa treba da taj dođe što sam ja prijavio kvar. Iz Vodafona treba i doći, da vidi. Znaš šta, trebam sebi kupiti čoveče one neke rukavice, tako kad pravim kolač. Mislim da je ljepše izgleda zbog ljudi. Vidjela sam da se pravi s rukavicom. Ma hajde ne pomijete rukavice. One su čiste. Ima puno naroda. Ja su čiste kad su perudijana. Ne radi niko sa sterilnim rukavicama hiruškim, nego običnim. Mislila sam da će onaj veća količina izaći, ali pa mam je ovo. Pojedeš onda sljedeći put bubne nešto drugo. O, ti
te humpice su uvijek mogu svačet. Mogla si i Milku tu. Bilu. Možeš sljedeći put bijelu Milku otopiti. Ako je ne pojdem do tada, od kad spominješ bijelu Milku, pojuši večeras. A mogu se te čokolade, ove, naprijed Milke, to tapati, isto ta? Mogu, još šta. A ova je stvarno dobra, ova što ja kupujem u Raven, ona je iz Penija, inače ove čokolade za kuhanje, one nisu ono gorke. Zapravo, ne znam koliko je posto kakao u njoj. Hajde, Ajna, ćeš ti pravi. Da. Nešto se zacrtala tamo. Ne mora ne crta. Joj, mala je cirkus, ona je... Hajde, prvo Imran izvadio pombarova i oni su jeli. I onda ona rekla mami da uzme i ona iz turbe nešto. Iz DM-a, da je bio smoki. Da izvadi iz tašne, ma tu nema šta van elči, malo na ukus one jagode. I, ali ona ovako drži lukest. Ne da! Viče joj mama, Sofija, kako su tako lukava. Ma ne da, ona ovako Imran se njoj približava, ona se ovako odmiče. A ja ono joj da šuti. Frižidir. Obrala je Boga oca. Rekao onaj... Dođi sama, otvara latice i uzmaš da hoćeš. A tu bi halal joj bilo normalno. Napravim joj, maksuz ustanem, napravim joj ako kaže da je glada. Pa nije, već mi se pravi prijetra na njoj. Uvijek kad dođe može bujru muzeti. Ali onaj, kako onako dijete lukava, meni nije jasno. Za lukest, ono nije vani ukusno, da je to makar čemu. Pa ja kažem njoj, rekao sam, ja spočem smijet, namjerno, rekao, zašto tako radiš, rekao, ako da će ti rekao neko ukrast. Znaš, kako do toga dođe, kad nećeš djeci da kupi, sve ono, zabranjuješ djeci, ne smiješ ovo, ne smiješ ono, i nećeš da im to kupiš, i djeca kad to vidi, znaš, koliko su ono želja toga i ne daju nikom. Ovaj pombar, bolan ukusa, ne piše na njemu da je bez ono, baš za djecu napravljen. I sad ja nju govorim, probaj, ono bez veze, ono, znaš što ona kupuje, misle ako kupuje u DM-u slatkiše, grickalce, da su one zdrave za djecu. Niđe veze. Rekao, daj probaj ovo, šta je to? Ne zna ba ih šta je pombar. E, kuda živi u Africi. Pa Dijana, kad ne zna ulje šta je suncokretovo. Joj, Bože, nevjerovatno. Kako će zna pombar? Ako nešto, vidi ovo je spaznim šta. I ja kažem njoj, daj probaj, da nema ni ukus, ni da je super za djecu, da mogu djeca jesti. Bi li išla onim gaćama, Boga? Sredila je se. Ozbiljno. Ako ona stalno hoda onim gaćama i nama dolazi tim gaćama. Ona voli, ona bi volila da je gospođa kaka, da je rođena queen. Opet, nisi jednu tamo. Zapričala se. Šta? Nije, to je od plazme. Auuu, neki novi moment. Mogu i ja šalobati. To je možeš evo ovdje, Dijana. Mogu i ja šalobati. Evo ću se ne preko, daj. Okej. To je plazma u plazmu, unutra je plazma. Unutra plazma. Pa ja imam, evo ti ovo, sine, napravi jednu. Pa to kaže. A šta je unutra? Nikada ne da. Onaj... Tops. Keks. Vis kako ona te tamo pravi kuglice, mala. Što je mama prvo stavila? Ništa, samo valjaj sad u keks. Sam da kažem, ovo što sam stavila sad ja ovaj šlag za nje unutra. Po naša ulala ona. Znači, može se skuhat puding od vanilije isto. Što god je krenasta, puding od vanilije skuhaš i to dobaciš keks. Šta hoćeš? Sine, umlači tamo. Nemoj, može i tako, još bolje. Kombinacija. Samo mi je daj. Pa deo topi bijelu čokoladu. Ima još puno tih. Nema bijele čokolade, ima crne. Vidi! Nema još puno. Pa vidi! Ljubav baba. Zato ti kaže, viš koliko izašla je sad od onog paklone. Pojeli si me tu. Tamam. Ja mislim da su možda ti bolje, meni ni, možda nisu, zato što ja volim kokos, od onih Rafaela kuglica. Evo je nastala ti je još jedna, daj napravi dok su prljave ruke. Ona jede. Jel' dobra? Ti pojdem što sam. Nek je pojela. Gde si ne još? Pa nije, ne treba nam ta druga zdjela uopšte. Ajna. Ufati vak rukicom, sine.
Ona misli nema, poberte mrve. Ajde, ne, to sam. Eto sad stavite u frižider jer to je to. Viš ovo sad što je ostalo u plazmi, možeš ti s mlijekom si ne pojesti. A možeš se i po ovom posud. Ali ne mora, neću sad irat. To je to. Hvala, drugar. Vidimo se sutra, ljudi. Vidimo se. Ćao. Nesi ter. Treba se napravit kafu, ti nećeš kafu. Aj joj, šta se to? Kako se zalijep? E, zato se stavlja na pek papir. Znaš, kad sam vidjela, možda se bolje odlijepi. Dobro, puno topsa. Jesu sočne, dobre. Super. Opet ću ih praviti. Što je puno topsa? Treba što je tu manje tops jednom opakovanju možda. Ne zavio. Pa ko? Jer to je kad pojedin tops ostaje se badem. Ne badem, ljašnjac. Koliko ćeš dobiti onda količine? Dobit ćeš 5 kugla. Pa ja manjec, da. To je to. Više plazmi. Ali dobro.